Ako zanima me, evo da kažete samo par reči, pošto smo ovde kod vas, vi ste naša legenda i uradili ste puno hitova, saradnja sa Mišom. Kakav je Miša ovako kao saradnik i kakve su pesme koje ste nam pripremili ovoga puta? Pa prvo da ti se zahvalim na ovakvoj najavi, pozdrav za sve gledaoce. Znate kako, ja sam, ono što kažu, svedok Mišinih početaka, već 7-8 godina sarađujemo i za razliku od svih ostalih pevača, slobodno mogu da kažem da ono što Mišu razlikuje jeste ona stara izreka tiha voda, breg roni. Znači, neverovatna količina staloženosti, onako, ja sam prvo mislio da je ovaj dečko ozbiljan ili me nešto zeza, ono, kao lagano, polako, on ima plan od samog starta i ja, eto, svedočim njegovim od početka do ovih sad uspeha. Jedna jako divna saradnja, mogu da kažem. Jako kulturan čovek, jako staložen i čovek koji ima viziju, eto, to je. Wow. Da. Fenomenalno. Poštovani gledalci, sa Mišom se nismo videli negde od juna meseca, ali puno toga se dogodilo u prethodnom periodu. Međutim, ti si zaista nezaustavljiv. Evo, upravo slušamo taktove tvojih novih pesama. 3 si čak pripremio, ali tako? Ovde smo u studiju kod Kovaca. Tako je, 3 nove pesme, uskoro veliki hitovi, saradnja sa novim ljudima, sa Draženom Damjanovićem, Kovcem i neke moje pesme i bit će to full. Reci mi ti ovako, kako si zadovoljan? Ovo što se kaže, potpuno nešto drugačije i bit će onako osveženje u tvom repertoaru. Biće nešto novo, i energija i ritam, bit će i balada. Na tu baladu sam jako ponosan, onako je autobiografska. U stvari danas završavaš, je li tako? Treća je balada. Upravo sada, da. Reci mi, moram to da pitam, mislim, tebi je naravno mnogo težak period i najgora možda godina sigurno u stvari u životu zbog smrti oca, primi naše saučešće, mislim, to smo ti već uveliko izjavili, ali reci mi, kako si uspeo da smogneš snage da nastaviš i da nastupaš i da snimaš? Pa znate šta, mnogo je težak period iza mene i mislim da trebam da idem dalje. Moj tata je hteo da ja nastavim ovim putem i on se borio isto za to i rešio sam da se vratim, moram da radim, moram da budem jedan od najboljih i da budem među prvih 5, je li tako? Naravno. Dugi niz godina, naravno, si često i u dijaspori, ali i u Srbiji, ali me zanima ovako sada, kada se malo stišalo sve ovo sa koronom, da li je malo bolje što se tiče nastupa i svega? Šta ti misliš, da li kreće konačno malo onako estrada da se vraća na velika vrata? Vraća se, naravno, počinje i kreće opet ti nastupi i sve to, ove situacije, celo što se izdešavalo kod mene, ali uskoro. Uskoro ide nova godina i rešio sam i studio i rešio sam nove pesme i moram dalje, nema druge. Kako si osmislio da nam ove nove pesme prezentuješ? Ovog puta na malo drugačiji način, obično to bilo sa nekim spotovima koji su bili onako, da kažemo, dinamični, a ovog puta? Pa malo vizualno više, to ćemo da sad YouTube, da te društvene mreže, to je sad aktuelno. Naravno, bit će i nastupa kao što je KCN, Grand, BN. S tebe, te 3 televizije posebno. A pogotovo KCN, hvala vam puno. Hvala što ste uvek tu i što se uvek javite i da napravimo super intervju. Ali ti se i družiš, što smo i prošli put spomenuli, sa mnogim našim javnim ličnostima i velikim zvezdama. Družili smo se i na njihovim velikim partijima, rođendanima, promocijama. Pa reci mi koliko ti u stvari znače njihovi neki saveti kada, na primjer, upravo biraš novu baladu ili neku novu ovako bržu numeru? Pa saveti, ja imam Aleksandra Kobca koji mi daje dobre savete. Kobac je tu. Kobac je tu. Što se tiče kolege su stvarno tu koji mi isto podržavaju me. Bili su u ovom periodu isto tu i Jovana i Šako i Dara. Javili se, da. A što se tiče muzike, mislim da je ovo jako nešto novo, neki novi melos, novi ritam, ali u svakom slučaju imam njihovu podršku, ali isto mi je bitna podrška mojih prijatelja, mojih saradnika i naravno mojih fanova. Bez njih ništa. Reci mi, kada si pomenuo Daru, Jovanu, Šaka Polumentu, zanima me koje njihove numere možda ti pevaš ovako uživo na tvojim nastupima? Da li možeš onako da nam nabrojiš nekoliko od Šaka, Jovane i naravno... Za mene se zna da ja na mojim nastupima pevam i tuđe pesme i da pevam i muške i ženske. Šakovu pesmu najviše volim da pevam Dišem za tebe, na primer, U ljubavi svi su grešni. Darinu pesmu, to Dara zna, Jovanina Ne zaboravi me. Ima dosta tih pesama, stvarno.
kad je noć duga, onda se peva i dugo. U svakom slučaju, to su sve veliki hitovi. Eto, nadam se da će i oni moju novu pesmu pevati, a to garantujem. Jeste. A ovde kod Kopca snima i Dragana Mirković, on sa njom dugo godina radi i mi naravno svi, i ja i ti obožavaš Draganu i ona te uvek podržava i preko društvenih mreža i šeruje tvoje pesme i sve. Pa me eto zanima da kažeš par reći o Dragani Mirković. Kakva ti je ona ovako i koliko ti znači ta njena podrška, jer verujem da ipak znači žena koju prati 1.200.000 ljudi, jel tako, a ona te šeruje na Instagramu. Pa to je lepo osjećaj. Prije svega da ona podeli to što ja pevam i mogu samo da kažem hvala puno. Ja Draganu jako cenim, poštujem i kao čoveka i kao estradnog umetnika. Sve pohvale. Dragana je carica. Možda se i sretnete ovih dana ovde u studiju. Nikad se ne zna. Dragana je jako moderna. Dragana je sigurno neko ko i mladim nadama, i mislim mladim pevačima daje šansu, pa eto, ko zna, možda bude neka i saradnja. Nikad se ne zna. Što da ne, ja sam za. Obradite neki njen stari hit ili nešto novo, nikad se ne zna. Mislim da sa Draganom treba u totalnom drugom pravcu ići, ali ja mislim da tu postoje ljudi koji to bolje znaju od mene, ali što da ne, ja bi bio za. Jedan veliki pozdrav za moju Draganu. Hvala ti Miša od srca i nadam se da ćemo se uveliko družiti kada pesme izađu pa da ih onako promovišeš kod nas na novogodišnjem specijalu. Hoćemo. Ćao. Tamo gde me život šalje boli, znam da te boli, boli te to što neće da te voli.